njegovog nastupa. Katarina? Katarina? Katarina, došao sam da se pomirimo. Katarina? Sačekaj da zovnem Ugrinovića. I on bi želao da se pomiri s tobom. Katarina? Katarina, otvori, ne budi neozbiljna, budi ozbiljna. Katarina, ovoga puta ću zaista učiniti ono. Šta ćeš učiniti? Pa ubiću se. Slušaj, e pa tek sad neću da ti otvorim. Tata je u poslednje vreme sve češće pominjao samoubistvo, što naravno niko u kući nije ozbiljno shvatao, pa ni mama koja je to navodno priželjkivala iz sveg srca. Deco, ona pravi majmun od mene. Ma ne pravi, tata, samo ti se čini. Katarina, pa seti se naših studentskih dana, seti se prčnja, seti se Kranjske gore. Nemoj više da nabrajaš, Ugrinović mi se zarozao ovde.